Kako meteorolozi najavljaju, danas nas očekuje kišovit dan, a znamo šta to znači za naš glavni grad. Usporen saobraćaj i gužve nas očekuju. Detaljnije o tome reći će nam moja sagovornica Tamara. Dobro jutro, Tamara. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Tako je, danas nas očekuje jedan kišni dan, tako da su mokri kolovozi nešto što će danas svakako uticati na vožnju i usporavati je dobrim delom. Ima padavina i u planinskim predelima. Bilo ih je i tokom jučerašnjeg dana, tako da su pravi zimski uslovi vožnje i to pre svega u zapadnoj i jugozapadnoj Srbiji. Kako smo dobili informacije od zimske službe javnog preduzeća Putevi Srbije, svi putevi prvog i drugog prioriteta, dakle u tim oblastima, su prohodni. Snega ima mestimično u raskošenom stanju na teritoriji Ivanjice, Sjenice, Valjeva, Raške, Požege, Bajne Bašte, Užica. Na pojedinim putevima drugog i trećeg prioriteta, dakle u tim oblastima, je uvedena i zabrana kamionima i šleperima, dakle za teretna vozila. Svi prilazi zimskim turističkim centrima su prohodni, to je važno da napomenemo, tako da i ukoliko putujete, ne znam, na Kopaonik, Zlatibor i tako dalje, možete da koristite sve prilaze. Naravno, obavezna je zimska oprema i jedna oprezna vožnja. U zonama radova takođe prilagodite vožnju postavljenoj signalizaciji, jer ima i dalje dosta radova. Pomenula bih radove na autoputu između Beške, zatim Minđije, kao i između Stare Pazove i uopšte na tom potezu ima više radova koji ne utiču u nekoj većoj meri s obzirom da su zatvorene samo preticajne trake. Pomenula bih i put ko putuje na Divčibar i dalje mora da koristi put preko Valjeva i Kaone s obzirom da se i dalje radi, odnosno produženi su radovi Mionica Brežđe Krčmar, trajaće do kraja aprila. Hvala ti najlepše na detaljnom izveštaju kao i uvek. Mi savjetujemo našim vozačima da budu oprezni. Toliko za ovo uključenje, mi vam se javljamo sa naše sledeće lokacije.